Pička, strina, pička, strina. Jebala vas, bit ćete gladni kruha od korporacije, ja vam kažem. Sam kada vas više ne budu trebali, vidit ćeš. Nije sve za izgovoriti javno, tako da nije mi ništa žao što sam rekao, imam debele argumente za sve što sam rekao. Tako da volio bi kada bi liga bila regularnija što se toga tiče. Volio bi kada bi bila regularnija, nije regularna 100%.